Čekaj, ti služiš po kafiću? Da, sa dobrim ljudima. Da. Veka. Stefane, dete mi ne dire. Da, u sve me dire, u dete mi ne dire. I ovde Potić sve nam je objasnio, što nam nikad nije bilo jasno. Slušaj, meni jogurt niko nikad nije odbio. Evo, pađam, sad će Stefana ti objasni, a mi dolazimo večeras za Beograd. Pa ako imate vremena za nas, ajme da se organizujemo. Da, morat će da imaju vremena za nas. Kako radi?